Eto, malo trube, malo klope, malo Miloševi dobrih vibracija i ovde kroz našu emisiju ka svima vama koji nas pratite, gledate letnjih 150 minuta i najavljivali smo nekoliko navrata, Deki je već sada udubljen u ovu priču koja sledi. Jeste priča o tumačenju snova, sa nama je analitičar istih, gospodin Slobodan Nikolić, naš sledeći gost. Dobar dan, hvala na izdvojenom vremenu unapred. Dobar dan, hvala. Samo da vam kažem da on očajnički traga za jednim... Naš. Da, vidim da se baš posvetio. Gladan je. Sanjao sam ovaj frižider, pravda vam kažem. Ja sam mislio da to znači da stiže, da mi je vruće, pa da stiže... Da se rasledi. Da stiže neki hladniji period, da stiže noćas. A šta kažu meteorolozi, je li to to, jel? To je to, ama da knjiga kaže da nije. Kaže, frižider pun, budite... Nisam sanjao ni pun, ni prazan, nego sam sanjao samo frižider. Zatvoren je bio. Zato, prilazim njemu, znate, prilazim. Mislim da je to zbog onog pečenja u Guči koje je Miloš pokazao. Pun, budite umjereni u jelu, prazan, ne tračite vreme uzalo. Tako da, prosto ne znam da li ćemo, ali ja verujem da ćemo se Dejane, prvo da vas pitam, da li su snovi zapravo stvarno ogledalo naše podsvesti ili je to možda malo dublje ili malo više na površini? Gde se nalazi? To duboko. U stvari, naša podsvest, naše nesvesno, to je ono što je duboko u nama. To su naše, da kažem, neke prave želje, prave misli, ono nešto što svesno nismo spremni možda ni da prihvatimo o sebi, o drugima. To su neke negativne stvari, ali ujedno i neke kvaliteti koje smo naučeni da kod sebe ne prepoznajemo i da sebi ne priznajemo. Tako da je to jedan, da kažem, rezervuar, jedna riznica i dobrih i loših stvari. Ljudi se često vezuju za negativne stvari, pa kažu senka, pa loše. Pa beže od toga, beže od frižidera, pogotovo ako su gojazni ili tako dalje, onda kao jao, nemojte to, nemojte to. Ali u svakom slučaju nesvesno nam pruža dublji uvid u sebe i daje nam konkretne smernice da vidimo kako da proširimo to polje svesti. Jer ja sad gledam vas, ali Dejan mi je negde na periferiji, a možda ću sanjati noćas njega jer će mi to biti značajno da dopunim taj neki svoj stav svesti. Tako mi funkcionišemo, mi smo prilično usmereni, a nesvesno je široko i ono nam zapravo proširuje vidike o sebi i o svetu. Rekla mi jedna gospođa, ako me sanjate, da je to dobro, da vam kažem. Ja sam dobar u snovima. Ja sam fin, ono, sve. A vidite, na primjer, Dejan kaže da jako retko sanja. Ja jako često sanjam i sećam se snova, ali sećam ih se samo ujutru. Ako ne obradim to što sam sanjala, ubrzo ću zaboraviti. Da li je istina, to sam negde pročitala, da svi sanjamo, samo se ne sećamo svi snova? Tako je, svi sanjamo. Ranije se mislilo da sanjamo samo u REM fazama, to ste verovatno čuli, brzi očni pokreti. To bi dakle negde značilo da na 8 sati spavanja imamo oko 2 sata sna. To je sad dokazano negde da nije tako. Dakle, snemna aktivnost traje tokom cele noći. I oni centri koji su aktivni tokom sanjanja su oni koji obrađuju informacije, smeštu ih, dovode u vezu sa prethodnim i naše emocije. Emocije su vrlo aktivne. Recimo, amigdala je jedna žlezda koja postoji u mozgu. Ona je veoma aktivna. Ona je tako da prepoznaje emotivne naboje i daje dalje signale šta raditi i kako raditi. Znači, mi emocijalnu obradu doživljamo kroz snove. Da vas pitam, da li to znači da kad mi sanjamo, da se mozak odmara? I odmah da još jedno pitanje da vam postavim, da ne zaboravim, šta to znači kad sanjamo iste snove? Kada se ponavljaju, da. Kad bežim, a ne mogu da pobegnem, znate? I onda aurupa. To nam je jedna gledateljka. I ode. Pazite, ako mozak se odmara delimično, dakle ono što se odmara dok spavamo, to je prefrontalni korteks asocijativne zone, znači oni najviši slojevi, evolutivno najmlađi slojevi mozga, dakle sve ono gde su naše inhibicije, mislovni procesi, ono gde što je najaktivnije u toku dana, to je ono što se odmara, osim u pojedinim delovima REM faza kada biva stimulisano i kada bude aktivno. I zato se, kad se probudimo iz REM faze, najčešće sećamo snova, zato što je aktivnost možda napojačana. Tako da, to bi bio, da kažem, negde odgovor na to pitanje. A ovo drugo je... Šta je značenje kada se snovi ponavljaju? Snovi koji se ponavljaju uglavnom ukazuju da problem koji postoji u nama ili oko nas ne uspevamo da vidimo, ne uspevamo da sagledamo, ne uspevamo da rešimo. Tako da nas nesvesno iznova upućuje na jednu te istu stvar. Evo, nekoliko naših gledalaca je... Gledalaca je ponovilo pitanje zapravo koje se odnosi na smrt bliske osobe. Šta znači kada sanjamo da je
da je neko nama drago umro. Ja to znam, kaže, produžit ćeš nekom život. Da, je to suveri ili... Kako zna? Narodno verovanje. Zamenimo mesta vi ja. Ali kao i sve drugo što se tiče snova individualno i u tumačenju, nikad ne možemo da pristupamo tako. Ako je narodno verovanje čak možda u nekom slučaju i tačno, ali moramo da prispitamo kakva je priroda tog odnosa, ko je ta osoba koja umire, da li je ta osoba neko ko nama čini dobro ili loše u stvarnosti, pa je možda za nas dobro čak da ta osoba umre za nas, taj deo nekog odnosa da umre. Najčešće ljudi se izdvoje tu jednu situaciju, a san ima čitav dodatni kontekst u kom delu, zašto umire, koje su okolnosti u kojima se to dešava. I tek kad to sve osvetlimo, mi zapravo dobijemo smisao da li je to za nas povoljno, da li nije, da li treba nešto da preduzmemo po tom pitanju. Znači, evo, na primjer, jedna naša gledateljka kaže da je sanjala slona u svom domu. Hoću da vas pitam da li to onda znači... Apsolutno ne znači, ako ja sanjam slona, ona sanja slona, vi sanjate slona. Teret. Ne, nego individualno je također to. Da, sanovnik kaže teret. Ja obično savjetujem sanovnike koji ima grejanje na čvrsto gorivo da posluži za potpalu, zato što ne može da bude u vašem... Nisam vidio to, nego ja pretpostavljam da je to teret, neki slon. Šta vi kažete? Nema ništa, samo individualno. Možda je vaše iskustvo sa slonovima, znanje o slonovima, mišljenje o slonovima, emocija koju ste doživjeli sa slonovima, možda ste imali prilike naprosto drugačije od moje. I onda u vašem snu slon i u mom slu slon nikad neće moći da ima isto značenje. Onda će mnogo biti teško da sada odgovorimo, mislim, na sva ova pitanja, zato što ovo treba, iziskuje ozbiljnu analizu i obradu, ali tako svakog? Tako je. Zahteva razgovor naprosto da se dovede taj snevani materijal u kontekst životne situacije, u razmišljanje naprosto na budnom nivou sa snevača, tako da bez toga mi možemo damo samo neke smernice kako da ljudi razmišljaju o tim snovima. Upravo zbog toga, Slobodane, tražimo i pitanja gde se ponavljaju slični elementi i nekoliko njih je poslalo pitanje koje se odnosi na paralizu sna. Kaže, evo, šta tačno znači paraliza sna? Desilo mi se par puta, ukoliko je to ono što oni misle da jeste. Ukočeni su u snu i ne mogu da pričaju ili da vrište, ne mogu ništa. Tako je, to je jedan užasan moment. To je zapravo prelaz između sna u budno stanje i sna u budno stanje. Zapravo gde u toku REM faze, inače karakteristično je da su nama ekstremiteti u stanju mirovanja i ne možemo da ih pokrećemo. Znači, veoma snažna emocija koja se u tom trenutku dešava u snu probudi nas, znači samu svest probudi, ali telo ostaje u stanju mirovanja. I onda je strahovito užasno, jer čovjek nije svestan da li je budan, da li se to stvarno dešava i najčešće veruje da je budan. I da je to zaista oko njega ta neka preteća situacija. Obično su to neprijatne stvari. Imam jedno pitanje prema što pročitam. Pitanje naše gledateljke Ane. Je li ima razlike da neki sanjuju u boji, a neki crno-belo? Ja crno-belo, evo, Marija kaže u boji. Ja i zvuke i mirise sve, zaista. Sve, ona koda roštilja u snu. Kažu da ti doživljaj koje ljudi imaju u snu su onakvi kakva jeste ličnost snevača. Tako da ako vi, Marija, vidite sve to i osjetite sve to, znači da to verovatno puno tih doživljaja osjetite i u budnom stanju. E sad, verovatno je da je vaše sećanje samo takvo, onako pomalo izgledilo, ali u principu, osim ako ne postoje oštećenje u mozgu, svi bi trebalo da možemo da vidimo boje. Pa, s obzirom na godine i sve ono iza mene, boga mi, da niste daleko. Kaže Ana, odnosno pita šta znači sanjati pokojne rođake ili stalno isto osobu iz prošlosti? Pita Ana. To je slično kao sa ovim pitanjem o smrti nekih prijatelja, roditelja, nije ni bitno. Sve zavisi ko je ta osoba bila i šta je za nas značila i možemo se najčešće pitati ako je sanjamo, a ona je pokojna, da li nam je možda potrebno neko iskustvo, neka emocija, neki doživljaj koji imamo vezano za tu osobu u određenoj životnoj situaciji, pa nam se ona javlja da nas podstakne i da nas podsjeti. Može bude nedostajanje, samo nedostajanje. Može da bude i samo nedostajanje, ali to se najčešće javlja u onom nekom periodu žalovanja tugovanja koji bi negde normalan bio najviše do godinu dana od gubitka. Jo, znate šta, ovdje mnogo ima pitanja. Letenje je bilo među pitanjima. Šta znači letenje? Letanje je... Ili slobodan pad? Slobodan pad je malo, da kažemo, opasniji. Znači da negde sigurno sugeriše da negde gubimo tle i da smo negde padamo, negde gubimo oslonac. Ali tek, kažem, kroz razgovor možemo saznamo gde i u kojoj situaciji i na koji način to može da se ispravi. Poslednje pitanje, žao mi je stvarno, nemo vremena. Iva često sanja sneg, voz, stari stan gde je živjela 15 godina i tako dalje kao malo dete.
Za Ivu pre svega savjet da porazmisli kako se Iva osjećala kada je živjela pre 15 godina na tom mestu. To bi možda bilo najdragocenije. Pa onda da proba onako kao da ne zna ni šta je voz nekom, da objasni kako bi ona nekom predstavila voz, sneg i sve to. Pa onda možda može da na osnovu tog materijala napravi neku vezu. Znate šta, mi smo samo ovako negde načeli ovdje zagrebali što se kaže, ali mnogo hvala. I nadam se da sve, mislim da možemo ovim da uputimo poziv svima onima koji žele ozbiljnije da se bave analizom svojih snova i psihoanalizom, mogu da vas pronađu i da radite to malo temeljnije i detaljnije. Tako je. Hvala vam mnogo. Hvala najlepše.